Nebeski prostor kao crni oblak pun grmljavine i po vodama kao brod koji gori. Niko ne zna njegove bitke ni trijumfe, jer njegova moć nije nad vojskama, ni njegova slava u bojnim podvizima. On carstvuje u miru svoje veličine i sunča se na suncu svoje snage i lepote. On se krije od svakog, a ipak svako ima njegovu sliku u očima i njegov glas u ušima. Gde su njegove palate i njegovi vrtovi? I gde su njegove bele žene i njegovi brzi konji i njegova svilena stada i njegovi ljuti psi za stadima? Čuvaju li njegova vrata ljudi ili zmajevi? Samo ludaci, čiji je on jedini car i gospodar, samodržac i pokrovitelj, znaju gde su putevi koji vode u njegova carstva i znaju gde su mostovi preko kojih se prelazi u njegove pokrajine pune sjaja i pune muzike. Jer ljudski um je ograničen na ono što je video i čuo. Ludilo je jedino bezgranično i slobodno od svih ledenih zakona svesti i saznanja sloboda! To je ludilo! I samo ludaci su slobodni! Car Radovan je car ludaka! Koji su uvek dobri! On zato pliva u ljudskoj krvi samo kada je otrovana i prebiva u njihovom umu tek kada je već pomrčao. I zato su ga samo oni koji su izgubili sve puteve našli na svojim tamnim bespućima. Njega poznaju samo ludaci koji više nikog drugog ne prepoznaju i sa njim govore samo oni čije reči više niko ne razume. I za njim vape jedino oni koji su se već odrekli svega zemaljskog i ljudskog. Svi ljudi imaju istovetne sreće i nesreće od kad su postali. A samo ludaci imaju svaki svoju sopstvenu sreću. Samo oni nisu jednaki samom sebi, nego se obnavljaju uvek novi. Velika mudrost se nalazi po dnu mračnog ponora. I samo su najluđi ljudi govorili najdublje reči. Car Radovan nije postojao drugde nego u očima koje su. I zbog
izgubile svoj pol. Samo ludaci govore o blagu tog cara. I zato kopaju noću i na Pripeci. Probijaju led i buše studenu zemlju korne. Svu su zemlju bezbroj puta ispremetali. Po samotnim vinogradima, zaboravljenim crkvinama, po dvorcima porušenim i punim trnja. Svu su kopali. Obarali, prevrtali. Bezbrojne vojske ludih kopale su s kraja do nakraj po mojoj zemlji. Svud su prošle te crne čete izgubljenih za život. Bivši ljudi koji su se odrekli svakog dodira s nama. Oni od pamtiveka. Kopaju železom i kamenom, i granjem, i noktima, i zubima. Kopaju dok ne popadaju mrtvi. Čitava kolenja poludelih ljudi tražili su blago carevo, zakopano negde, neizmerno duboko, ko zna gde u našim boljima. Dopirali su često do samu utrobu zemlje, ušeći bez sna i odmora. To blago je tonulo sve dublje i mamilo sve svirepije. Tako će trajati dok ne bude sunca i meseca. Uvek će kopati, ali nikad dvojica zajedno. Jer je carev nasljednik samo onaj koji bude najdublje kopao. I koji umre kopajući. I koji ne bi priznao ni kada bi njegov ašov odista udario u crna vrata podzemnih palata. Gde je blago cara Radovana. Cara svih careva. I vladara svih sudbina. Uvek kopati. Dok drugi ne dođe da kopa. Jer nam samo drugi smetaju da nađemo sreću gde hoćemo. Ludaci to znaju bolje od mudrih, ali znaju to i mudri. Nisu samo ludaci koji kopaju za blago cara Radovana. Svi ljudi znaju da postoji u životu još uvek jedno zakopano blago za svakog od njih. Svi ljudi kopaju. Svi ljudi od akcije, od poleta, od sile, od vere u život i u cilj. I od vera u neverovatno i nemogućno. Jedni kopaju u polju i u šumi. Drugi u ideji, u idealu, u himeri. Treći u intrigi i u zločinu. Svi traže i vape za carem tog večnog nespokojstva i večnog traganja. Svet bi nestao da nema tog cara. I oslepeo bi da ne sija u pomračini njegovo naslućeno blago. I očajavao bi da nema njegove manije i obsesije. Jer svaki čovek nešto traži. Svako je upro svoj pogled bezumne sebičnosti u neko mesto gde misli da stoji zakopano blago cara Radovana. Nema niko ko ne veruje da nema još nešto njegovo koje treba pronaći. Veruje da svoje blago treba krišom tražiti. Krišom i od najmilijih i od najbližih. Svi su ludaci. Svi su ljudi omađijani i otrovani. Jer careve palate su visoke do iznad sunca danju i do iznad zvezda u mraku. Na sedam Vlašića prolaze mirno sve granice nemira i očajanja. Svi su ljudi, ludaci. Carevo blago je otrov ovog sveta. O njemu sanjaju pesnici,
koji žive u večnom nespokojstvu da objasne božanstva kroz njegova dela i da ga posvedoče svojim sobstvenim stvaranjem. O njemu sanjaju i heroji, jer misle kako samo oni treba sebe da bace u oganj, pa da sutradan bude sve dobro svima i da svi ljudi nađu svoje blago. O njemu sanjaju i proroci, koji u svom ludilu proreču uvek neku novu sreću i novu obećanu zemlju. I najzad, o njemu sanjaju kraljevi, koji hoće da vladaju silom ljubavi ili silom mržnje. O njemu je sanjao moj sin. Kad je išao za ognjenim stupom, i Cezar kad je prešao Rubikon, i Kolumbo kad je svoje jedro poverio vetru, koji ga je vodio u zemlju koju nije znao ni šta je, ni gde je. To blago carevo traži i zvezdar koji gleda maglu na zvezdama, i botaničar koji traži svu tajnu plođenja u srcu jednog svetića. I sveštenik koji vraća veru u okorelo srce nevernih. Svi ljudi traže, jer su svi ludi. Krv sviju je otrova od car Radovan, koji živi u travi i u vodi. Silni car koji prolazi nebom kao oblak, pun grmljavine. I morem dobro, koji plamti u požaru. Car ludaka, ali car sviju ljudi od akcije, ideala. Car onih koji ludilu srca ili ludilu mozga veruju u neverovatno i ostvaruju nemogućno. Car Radovan je car careva, silniji nego heroja Agamemnon, bogatiji nego Mida, dublji nego prorok Jezekilj. I mudriji nego car Solomon. Sve oči ovog sveta uprte su u njega. Thank you.
Ja sam u te mitove najpre poverovao kroz njihovu poeziju. Kao što bi savršeniji od mene najpre poverovao kroz svoju veru. Ostali će najpre poverovati kroz ljubav. Srećom, dakle, što će večito na zemlji biti i poezije i ljubavi od kojih je i vera sazdana. Tako ćemo uvek moći poverovati da u svetim rukama voda postane vino, a kamen hleba. Jer ko nije u stanju da veruje u neverovatno i nemogućno, on nije stvoren ni za veru ni za akciju. I on je proklet. Čovek je uvek išao za čudima više nego za istinu. I on zna samo za velike istine koje su duševne. Pošto i nema drugih velikih istina nego duševnih. Jedna od velikih sreća čovekovih bila bi u tom da brzo uoči cilj. I odmah brzo nađe sigurne puteve u tvrđavu gde ga očekuje svo blago cara Radovana. Najveći broj ljudi ne znaju šta hoće, a veliki broj ljudi ne znaju koliko mogu. Najređi slučaj je čoveka koji zna i šta hoće i koliko može. Mnogi ljudi se tuže da im prođe ceo vek tražeći životu njegov smisla, koji ako uopšte postoji i nije drugde nego u samom traženju. Ko smisao života nije tražio, taj nije živeo. A koga je tražio, taj nikad nije bio dovoljno srećan. Sreća, dakle, nije ideja, nego iluzija. Pošto sreća nije stvar razuma, nego stvar uobraženja. Zato čovjek misli da je sreća, nikad nije sreća. Ali i nesreća je isto tako utopija kao i sreća. Jer na stotinu nesreća ima izvesno polovinu izmišljenih i uobraženih. Ko misli da je srećan, on je odista srećan. Svako ima onoliko pameti koliko je potrebno da bude srećan. Čak i da svoju sreću sam ostvari. Sreća. To je osjećanje da čovek ima onoliko koliko mu je najpotrebnije. Čovekova sreća, međutim, nikada ne može biti potpuna ako i svaki svoj prohteo uzme za potrebu. A to je baš najčešći slučaj. Zato i nije čudo što je skromnost smatrana za sreću otkad ljudi postoje. Kada bi ljudi razumeli koliko malo treba da se bude srećan, izbjegli bi time najgorče dane u životu. Nesreća je što niko ne meri sreću prema sebi i svojim potrebama, nego prema drugom. I to prema najsrećnijem. Manija svih ljudi je da usvajaju tuđe mišljenje i za svoj sopstveni život. Prava sreća čovekova biće ako postigne oslobođenje od drugih ljudi. Odvoji svoju sudbinu od presije tuđih primera dajući svom životu pečat svoje sopstvene prirode i svojih ukusa. Kao i skorper rumenih trešanja, što se ne da izvući samo jedna trešnja, da se prstom ne zakači i izvuče odjednom više njih, tako idu i sreće i nesreće, uvek u serijama. Trešnje otrovne i trešnje zdrave u jednoj kobnoj korpi. Svaki je čovek po nekoliko puta dobijao osjećanje konačne propasti, ali se svaki uverio u to da je posle serija nesreća dolazila serija sreća. Sreće i nesreće, to su crni i beli konji, koji trče u istom pravcu, bliskoj naporedu, tako da čas promaknu crni pored belih, a čas beli pored crnih, i tako ide celog života, koji je sav sazdan od takve utakmice. Nema apsolutne sreće i nema apsolutne nesreće, i zato ih obe istovremeno proživljujemo. A znate što je najčudnije? Mladi se ljudi osjećaju nesrećnijim nego stariji. Mladićko je očajanje, gorko i ogorčeno, jer oni ne znaju posle koliko tih prvih poraza ostaju u životu još novih puteva sreće i pobede. Njihov je život preterano bogatiji u željama nego u sredstvima. Pa čak i čovek koji ne daje životu ništa, traži od života sve. I začudo. Nijedan čovek ne ume da odmeri sreću koju ima, nego samo sreću koju nema. Najsrećniji je čovek onaj
koji se udubi u svoju sreću isto koliko se drugi udube u svoju nesreću. I da ne prespava celu noć misleći na svoju sreću kao što bi uradio da mu se dogodila nesreća. I najzad, da tu sreću sam ulepšava svojim mislima i proširuje svojom ekstazom. A mislim da mnoge svoje sreće treba namerno izmišljati, uobražavati ih, slikati ih po pesku ili po zidovima, pevati im i razgovarati o njima i s kamenjem po putu. Sve što znamo o ljubavi znamo od pesnika. Da nije pesnika, u ljubavi bi se znalo manje nego o mržnji. Ljubav je osjećanje, koji je rezultat svih drugih osjećanja, zbir svih mogućnosti čovekovih, najviših i najčistijih. Ljubav je najviši izvor snage za iluziju i najdublji dokaz moći za akciju. Ljubav je svjedočanstvo zdravog spola i dubokog morala, jer za ljubav treba imati pre svega mnogo fizičke sile i neizmerno mnogo dobrote. Znači mogućnosti za utapanje u drugom biću i u drugoj sudbini, radosti da se živi dvostrukim i mnogostrukim životom. I najzad potrebe da se izađe iz sebe u nešto šire i veće i opštije. Čovek koji ljubi ženu, više od čoveka koji je ne ljubi. Mladost i ljubav. To je sve što ima život. To su dve nerazlučne sreće koje posle sebe ostave pustoš i pomrčinu. Ostatak života čovek proživi samo od uspomena na svoju mladost i na svoju ljubav. I čovjek bi sve docnije sreće i trijumfe dao za nekadašnju obest mladosti i nekadašnje fantazije ljubavi. Ljubavnici su najveći utopisti, a ljubav je najveća utopija. U ljubavi se osjeća više nego što treba, pati više nego što se misli, sanja više nego što se živi i kaže i ono u šta ni sami ne verujemo. U ljubavi nema ničeg razumnog. Ljubav je jedno duševno stanje bez ravnoteže i bez razabiranja. U ljubavi se ne može ni pravilno misliti, jer ljubav nije stvar pameti, nego osjećanja. A zato što je ljubav istinska, samo onda kad je slepa, ona ne podlaže nikakvim merama razuma. Žena se zato može samo voleti ili ne voleti, ali se ne daje razumeti. Najbolji dokaz što se najmanje poznaju dvoje koji se najvećma vole. Mi zapravo počinjemo nerazumevati ženu tek od kad počnemo da je volimo. Naročiti razlog što se o ljubavi ne može ni pravilno misliti, je što se o njoj odveć razmišlja. A preterano razmišljanje o nečem skrene misao na beskući. Naročito u stvarima osjećanja. U ljubavi se naročito ispituje svaka pojedinost, svaki pokret, svaka reč, pogled, aluzija. Zaljubljen čovek je mistik koji živi od priviđenja, koji veruje u čudesa, koji ne veruje ni ono što je očevidno, koji se bori s fantomima, koji izmisli najveći deo svojih sreća i nesreća. I najzad, koji izgradi planove bez razmera i bez logike, sasvim protivno svemu kako bi radio da nije zaljubljen. A koliko zaljubljeni danas žive u opsesijama i u poluludilu, vidi se tek kada se zaljubljenici najzad ohlade i otrezne i povrate sebi. Zaljubljenici se danas očajno vole, kao što sutra mogu očajno da se omrznu. A oni se omrznu bez stvarnog povoda, kao što su se zavoleli bez stvarnog razloga. Srećom što je ljubav jedini slučaj gde su nesreće srlja svoje volje. Ljudi koji u ljubav unose odveć srca, manje stradaju, jer srce sve pozlaćuje i ne vidi ništa što nije dobro. Tako su i pesnici, kao ljudi od mašte, uvek bili veliki stradalnici u ljubavi. Srećom što pesnici nisu i fanatici, jer nikad ne vole samo jednu lepotu. Neki se zato ograničavaju na samo jednu ženu. Pesnikova ljubav je sveobimna. I u toj sveobimnoj ljubavi je žena samo najsavršenije umetničko delo. Najsavršenija, ali ne i jedina. Istina je samo da veliki ljudi nisu ludovali za ženu, nego za ljubav.
Njima je potrebna ljubav u stalnom okviru beskonačnog i večitog. Njima je potrebna ljubav u stalnoj groznici i u sijanju, u vrtoglavici i u vrtlogu, zato što je ljubav vatra, u kojoj oni sve svoje iskuju. Zato su oni često izneverili svoje žene. I onda kada su ostajali očajno verni svojoj ljubavi. Za mnoge velike ljude ljubav nije odmor, kao za obične ljude, nego otrov. Potreba da se živi u stalnoj iluziji mladosti i akcije. Za mnoge velike ljude žena je bila čak pojam vrlo daleko od ljubavi. Zato što veliki čovek teže uvidi ženine vrline nego što oseti pogreške njenog spola. Između žene i velikog čoveka postoji prirodni antagonizam. Zato su veliki ljudi ili izbegavali superiornije žene, ili imali s njima samo nesrećne doživljaje. A ni žena se lako ne veže za superiornog čoveka, koji je po prirodi samotnik, često vrlo sujetan, u više prilika čudljiv i neurastenik. I najzad, veliki čovek većma voli principe nego stvari i većma ideje o ljudima nego ljude. Veliko društvo zbunjuje i zaglupljuje velikog čoveka, dok naprotiv ženu razdragava i zbog kojeg ona jedino čini i dobro i zlo. Ženu veliki čovek zanima samo iz početka. Zato što to laska njenoj sujeti među drugim ženama. I zato što žena voli sve što blista. Ali obožavati, to ne znači ljubiti. Ljubav je sama sebi dovoljna. I njoj nije potrebna ni jedna slava nego njena sopstvena. Žene ne traže ni da vi njih poštujete, nego da ih volite. Poštovanje za njih znači odsustvo svake ljubavi. Nešto hladno i iz glave, a ne nešto prosećano i iz duše. Žene misle da nekog treba najpre prvo voleti da bi ga kasnije istinski poštovala. Dok ljudi misle obratno. Žene misle gde je mnogo poštovanja, tu je malo ljubavi. Žene imaju stalnu potrebu da budu voljene. I onda kad one same ne vole. Zato su se one često i predavale ljudima koji su im inače fizički nemili. I mladi ste jedno doba u ljudskom životu kad sve podsjeća na ljubav. Sunčan dan, tamna noć, bura i tišina, novac i muzika, cveće i heroizam, mek divan, oblak u nebu, mušica u vazduhu. Tako žena postane središte svih drugih pokreta srca, misao, misli, cilj, ciljeva. Sve gledamo kroz ono što volimo. Pejzaž, kuću, put, knjigu, ideju. Ništa o ljubavi nema više cenu samo za sebe. I sve je mereno na jedan način. Zaljubljenici mogu da žive na vrh planine na jednom stablu, u dnu šume u jednoj pećini, na sred mora na jednoj dasci. Zato je ljubav najisključivije osjećanje koliko je i najpotpuniji život. Ljubav sve ispuni i sve zameni. Rađanje ljubavi u duši, to je više i lepše nego rađanje sunca na okeanu. Žene počnu da ljube samo onda kad su voljene. Ili bar kad misle da su voljene. Inicijativa ljubavi uvek dolazi od čoveka. Žena hoće više da bude voljena nego da sama voli. I više da je žele nego da je vole. Ona ne samo da prva ne voli, nego prva i ne bira. Prava žena nikad ne poljubi prvo. Pravi tip žene sve čeka od čoveka. Prvu reč, prvi poljubac, prvu žrtvu, prvi primer. Rijetko kad žena prva kida s nesrećnom ljubavom, ali jednom odvojena prva zaboravlja ili se prva baci kamenom na prošlost. Jedna velika i nesrećna ljubav u životu jedne žene od srca može da joj društveni intimni život učini nemogućim za ceo vek. Žena to instinktivno osjeća, zato se žena često lako daje, ali se lako ne zaljubljuje. Nikad žena i čovek ne vole jedno drugo isto meru. Ima jedan veliki broj ljudi koji
apsolutno ne znaju za osjećanje ljubavi. A ima ih koji imaju smisla za ljubav, ali joj ne daju nikakvu osobitu cijenu. Čovek uopšte ne poznaje ženu, jer je bez intuicije, glomazan, samovoljan, odveć pritisnut poslom i odveć dao za drugim ljudima. Čovek zna o ženi samo ono što je sam izmislio i u što je samo on verovao. Ljubavne vratolomije mogu biti lepe, kad se u njih metne ono što ih čini razumljivim. Poezija, san, iluzija, prijateljstvo. Samo žena koja voli čoveka u čoveku, useli se cela u njegovu ličnost kao vojska u neku tvrđavu. To su žene sa puno majčine nege i sestrinske nežnosti. Najređi čovekovi prijatelji, žene arhanđeli. Prvi dokaz ženine ljubavi to je kada želi da se osam izdvoji od sveta. A žena koja odmah ne napusti sve svoje dotadašnje navike vara i sebe i čoveka u svojoj ljubavi. Jedan dokaz ženine ljubavi to je kult svakog vašeg momenta, svake vaše navike, svakog vašeg predmeta. Žena odista nije moralno niža od čoveka, nego samo moralno drugčija. Najopasnije je hvatati ženu u laži. Posle prve takve scene, ona se toliko uzme na um da vi u buduće nećete moći lako razaznati njenu laž od njene istine. Čovek može samo jedan put uhvatiti ženu kako laže. Ali posle toga ona postane toliko oprezna da napravi gospodarem i sebe i ono koje lovi u lažima. A njene nova laži posle takvog slučaja uvek suptilnija od čovekovog starog iskustva. Zato ako hoće da upozna ženu, treba da je pusti da se pokazuje kakva jeste. I da veruje da je ne uhodite. I najzad, da misli da vam je uvek bitnija ona nego istina o njoj. Ženu ne možete meriti prema jednom principu, nego samo prema drugim ženama. Žena je goli instinkt, a tu sva merila razuma unapred propadaju. Žena je iskrenija prema sebi nego čovjek. Jer čovjek ide za onim što je naučio, a žena ide za onim što osjeća. Čovjek uvek uradi ono što mora, a žena uvek uradi ono što hoće. Cela borba žene sa čovekom jeste u tome što žena hoće da sačuva samo svoj lični integritet. Ako je dobra, da ostane dobra. Ako je rđava, da ostane rđava. Ako vas ne voli, da vas odalji ili iskoristi. A ako vas voli, da vam se dadne i da se za vas žrtvuje. I kad je najbolja, žena hoće da bude slobodna. Da ima u džepu ključ jednog tajnog hodnika, za koji zna samo ona jedina i koji iz tvrđave vodi u slobodno polje. Žena ne postaje toliko ogorčena kad je lišena slobode, koliko kad joj tu potlačenost čovek naročito pokazuje. Više nego i čovek, žena voli da ostane samo ono što jeste. I onda kad žena zaželi da ima kakav novi, drugčiji život, to ne znači da je zaželela da ima i drugčiju prirodu. Čovek se zaljubi gledajući ženu, a žena se najčešće zaljubi slušajući čoveka. Prema tome bi čovek bio više telesan, a žena više duhovna. Međutim, čovek ne osvaja ženu dubinom svojih reči, koliko načinom svog govora, boljom svoga glasa, zavođačkim elementima svoje konverzacije. Ali ipak se samo kroz telo ide u dušu. Nema ljubavi koja nije spolna. Ljubav koja nije spolna može postojati samo među nedovoljno spolnim i fizički slabim, ali ne među naročito čednim i naročito idealnim. Fizička ljubav se smatra za uniženje i za ženu i za čoveka. Fizička ljubav, naprotiv, jeste jedina ljubav iskrena, spontana, duboka, Bogom dana, nerazumna, nadrazumna. Ona nije samo pijanstvo našeg tela, nego i neizmerni izvor svih drugih lepota, i duševnih i duhovnih. Gdje nema najpre fizičke ljubavi, nema ni duševne, a ako ima fizičke, ima i svega drugog. Najbolji dokaz da je fizička ljubav glavna osnova svake ljubavi prema ženi, to je što nema ljubavi gdje nema spola.
uvek idu zajedno. Mladost, lepota, ljubav. Ljubi se samo u mladosti, ali se samo u mladosti i u ljubavi proživljuje i lepota. Nema ljubavi bez lepote, jer čovek je zaljubljen samo u lepotu, bilo stvarno ili uobraženo, bilo telesno ili duhovno. Ljubav je velikodušna i samo stoga ljudi kažu da je slepa. Ona nikad nije slepa da ne bi videla nečije nedostatke ili nekoje prepone. Ali je plemenita i duševna, jer ipak sve smatra manjim od ljubavi. Ljubav je kao vladalac, najviša kad najvećma prašta. Ljubav je iskrena jedino ako se nalazi sva u predmetu koji ljubi, a ne u principima izvan ljubavi. Ovakvo dizanje ljubavi, iznad svih principa, baš jeste taj neizmerni i suvereni trijumf duše nad duhom. Možda svugde treba ići za pameću, osim u ljubavi. Najluđe ljubavi su mnogo puta bile izvori najviših dela i najlepše slave. Bilo je ljudi kojima je ljubav iz osnova preinačavala karakter i um, oplemenivši ljude bezdušne, učinivši pobožnim ljude bezbožne i napravivši herojima ljude obeshrabrene. Samo velike ljubavi inspirisale su velike akcije. Prava ljubav, to je jedan ceo niz velikih slučajeva, čak i u životu običnog malog čoveka. Još i više, samo kroz ljubav može i obični čovek da bude dignut do velikog čoveka i da pigmej pođe u korak sa gigantom. Samo se u ljubavi i u smrti ljudi mogu da izjednače i da poslednji stigne prvog. Lirski pesnik govori o svojoj ljubavi ozbiljno kao o stvorenju sveta. Prosečni čovek uvek više voli ženu nego ljubav, a kod žena je sasvim obratno. Retko je kojoj ženi dovoljan samo čovek i koja ne čezne da bude i voljena. Mnogo se manje na ovom svetu misli o ljubavi nego što izgleda. Ljubav na ovom svetu održavaju samo žene i pesnici. Svakako od svih viših ljudi, ženama su pesnici najbliži. Jer i oni žive u stalnom uzbuđenju, imaju mnogo ženskog i detinjastog. Sanjalice i mistici. Pesnici svakda nalaze da realni život nije ni dovoljno velik, ni dovoljno lep. I oni grade da bi ga dogradili. I stvaraju da bi ga dovršili. Njihove su ljubavi nestalne, ali raskošne. Za čoveka su božanstva jedna veza između njega i kosmosa, a za ženu su božanstva jedna veza između nje i čoveka. Žena je dobra samo kad voli, ali kad voli, ona je više od čoveka. Svakako, žena nikad nije naivna, a ljudi čak i ženu frivolnu zovu naivnom. Kod žene je urođeno da vara, na malo i na veliko, svesno i nesvesno, namerno i nenamerno. A vrlo često, bez ikakve zle namere, i čak sasvim često, iz najbolje namere, u najviše slučajeva da bi se većma dopala. Ali jedna žena vredi samo onoliko koliko voli, a ona vara i kad najvećma voli. Ima žena koje nikad ne kažu laž, ali nikad ne kažu celu istinu. Pronaći dobru ženu, to je teško kao pronaći u svom vrtu izvor petroleuma. Ali lukavstvo nije uvek zloće. Znam lukavih žena koje su bile dobre, a znam i dobre žena koje su bile nevaljale. Lukavstvo je dokaz slabosti i straha, većma nego zloće i zlonamere. Žena voli čoveka dok joj veruje. A onda, kada ga ne voli, ona traži da mu ipak veruje. Ne voli se braniti, ni kad je kriva, a hoće da ima iluziju da je držite za dobru i kad to nije. Kada je ne držite za dobru, ona veruje da je više ne držite ni za lepa, a njoj nije dovoljno da izgleda lepa, nego hoće da bude jedina lepa. Zato ona prolazi kroz život trijumfalno, uvek praćena većma svojom legendom nego svojom istinom. Nikad dovoljno poznata svom društvu. Najmanje razumljiva ljudima koji joj stoje najbliže. A ostajući za čoveka koga voli, samo mit i nadrealnost.
ljudi nikad ne mogu da razlikuju ženinu laž od ženine istine. Ali ipak ljudi osjećaju lažljivca i kad ne mogu da se obrane od laži. Brak se najčešće sastoji od jednog lažova i jednog nasilnika. Žene kad lažu, one uvek lažu na krupno i totalno. I kad imaju da sakriju sitnicu, žene negiraju sve što je s tom sitnicom u vezi. I to brzo, odlučno i konačno. Nigde nije bila. Nije nikog videla, nije ništa čula. Ne poznaje uopšte osobu za koje vezuju zli jezici. Nije bilo ničeg. A pošto tako poriče sve totalno i sve konačno, zato se lako i ne zapliće. I ima uvek stav odvažan. A pošto ne laže uvek da naškodi, ona ne uzima laž za sredstvo kako bi drugom učinila zlo, nego samo da sebi učini dobro. Žena zna da ima nekih istina koje mogu sve da upropaste, ako se reknu samo iz ljubavi za istinu. I zato se ona služi laži, ne prebacujući sebi da je lažov, verujući da dobar cilj uvek vredi koliko i dobar princip. Ona zna da je laž spasavala često i samu istinu u kritičnim momentima. Ako hoćete da vas žena voli, treba joj dati prilike da vas 100 puta slaže. I da uvek izgleda kao da to ne vidite. Žena je toliko gibka i prilagodljiva da posle 2 susreta sa nekim čovekom tačno zna kakvu on ženu voli. I već od tog momenta ona prestaje da bude onako kakva jeste i kako će dalje za sebe ostati. A daje sebi sve one odlike po kojima misli da će se najviše dopasti. Ona se toliko brzo obrne u samoj sebi da prosječan čovjek ne može ni da je prati u tom neverovatnom njenom obrtu. Ona tim samo postaje zagonetnija za glomazni duh čoveka, koji ne ume da je posmatra o tom njenom nameštanju kako bi od onakve kakva jeste najednom postala onakva kakva nije. Ženu treba uzeti za ono što jeste i ne pokušavati da izrađujemo bolje nego što je Bog napravio. A ako se žena uzme za onako kako je odista, ona može doneti čoveku još neizmerno puno radosti. Ako ne putujete sami, onda putujte samo sa ženom koju volite. To je jedini način da se sve uoči i da sve dobije 100-struku cenu. Žena ostaje uvek dete, jer ume da se iznenađuje. Svakog dana izgleda impresionirana kao da je tek toga jutra progledala. Ništa još nije zapisano na čistim stranicama tog mladog života. Blažena duša, koja još nije patila od bolova nepotrebnih, ni poznala uspeha koji se docinje gnuša, ni znala za osjećanje od kojih se najzad crveni, ni za prijateljstvo kojih se posle kajma. Nije još ništa poznala od svega što postoji. Sve lepo, sve sjajno, sve novo, sve njeno. Ali osjeća da ima još nešto. Nedogledano, nedočuveno, neiskušano. Njena su iznenađenja po 100 na dan. I sva naprasna i puna žestine. Nema ničeg što joj ne natera mlad s krvi u telu i misli. Ništa lepše od njenih zapitkivanja. Ona nikad prva ne napušta plen svoje ludosti i svoje spletke. Uvek osvaja čoveka onim efemernim u svojim željama i detinjastim u svojim strastima. Ona je najženskija od svih žena, a to je najjače oružje kojim idu žene u boj na muškost. Ovakve su žene dragocenost, jer su duhovite. A duhovita žena vrši stalan pritisak na čovekom um i talenat. Pored duhovite žene, čovek nikada ne pada u duhovnu lenost ni telesnu labavost. On, pored njih, nadmaši i većeg od sebe. Pa čak i sebe samog. Obično kažemo koliko znamo i kako umemo. A pored duhovite žene, kažemo više nego što znamo i lepše nego što umemo. Zašto plačeš, draga, svu noć? Dan ceo. Izgubljena sreća još i uvek sreća. Sa grbom starinskim, s balkonom na stradu,
gde mirišu sade godine i trulež hodnicima niskim beše nekad kuća kneza Paska Zade. Pasko Zade beše alhimičar, dalje poznat pitagorist, zvezdar, moreplovac, čak slavnog Vanin, pučanin, sin Švalja, posta plemić umom, a knezom za novac. Letopisi kažu, beše mudrost sama, 100 godišta življe za muze i pare. No, slast ženskog tela ne pozna od srama. Umre, setko ovca, malen kao jare. Epitaf, tu leži Pasko Zade, mili knez i tako dalje, uspomene jasne. Jedini od ljudi s kim su uvek bili svi muževi dobri i sve žene časne. Večeras, gospod, u kneza na balu, gde ćemo opet burni vals. Ko prije, s radošću na licu minut ćemo salu, kao da nikad ništa bilo nije. Dobrog ručka i perfidnog vina. I počeše igre sve snežnim darom-arom. Tu kapetan psalme citira sa žarom, a dominikanac svira mandolinu. Gospođica Ana de Doc već seda, čuvena sa strogih vrlina i tona, okružena jatom dama, i poveda jednu gromku priču uz Dekamerona. Sjajna moja reč u šumu, moj korak i bludnja. Samo si lepota koliko si tajna i samo istina koliko si žuta. Ostaje nedostižna, nema i daleka,
jer je samo sreće više nego sreća. Budi bespovratna kao mladost, neka tvoja sen i eho budu sve što sećaj. Srce ima povest u suzi što leva, u velikom bolu ljubav svoju metu. Istina je samo što duša prosleva. Poljubac je susret, najveći na svijetu. Od mog priviđenja ti si cijela tkana, tvoje plašt sunčan je od mog sna ispreden. Ti beše misao moja očarana, simbol svih taština. Porazan i leden. A ti ne postojiš, nici si postojala. Rođena u mojoj tišini i čan. Na suncu mog srca ti si samo sjala. Jer sve što ljubim, stvorili smo sami. Sve je tamo bilo kao i preko, ali on ne beše više onaj isti. I sunčane obale veselog i strasnog jonskog mora nije mogao da pozna. Bolno on stišne oči, pogleda u use. I gle, tamo on vide ono nekadašnje sunce. Ono čudno i ogromno sunce što činjaše nekada da sve oko njega živi i da lišće ima miris sva. I da vidi belu i hladnu krv statu gde struji kroz mirni kamen i čini da on živi
i pati dubokom i silnom strašću ljudi. To je bilo sunce mladosti što je minulo. Sunce što je svetljilo još samo duboku večernjim sudnovjem na duše. I koje je davalo svemu što je obasjavalo čudnu i magijsku lepotu. Iluzije. Imaju onakav izgled, kakav im dadne naša duša je stvar. Imaju
tata, naš sad duša je stvar. Imaju onaka pisa, kakav i tata, naša duša je stvar. Imaju onaka pisa, kakav i tata, naša duša je stvar. Imaju onaka pisa, kakav i tata, naša duša je stvar. Imaju onaka pisa, kakav i tata, naša duša je stvar. Imaju onaka pisa, kakav i tata, naša duša je stvar. Imaju onaka pisa, kakav i tata, naša duša je stvar. Imaju onaka pisa, kakav i tata, naša duša je stvar. Thank you.